الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد، أما بعد. Dolaziće nevolje i iskušenja, u to nema nikakve sumnje. Jer je Allah obećao vernicima da će ih iskušavati raznim iskušenjima i da će nailaziti na razne nevolje i nesreće. Nakon ovog saznanja, za nas je najbitnije kako da dočekamo te nevolje, kako da se u njima ponašamo, kako da zaradimo Allahovo zadovoljstvo i u najtežim trenucima života. Allah nas upućuje na to da u trenucima nevolja i iskušenja budemo strpljivi. To će biti najkorisnije za nas i da kažemo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mi smo zaista Allahovi i njemu ćemo se vratiti. Ako budemo strpljivi i izgovorimo ove reči kod teških nevolja, nesreća i iskušenja, pripašće nam od Allaha velika nagrada za koju Allah kaže ulaike alejhim salavatum mir rabbihim wa rahma wa ulaike humul muhtadun. To su oni kojima pripadaju blagoslovi od gospodara njihova i milost. Oni su na pravom putu. A ovo je slučaj žene kojoj je umro maloletni sin. Prenosi se od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je rekao: prošao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pored neke žene koja je plakala pored jednog groba. Te joj je rekao: boj se Allaha i strpi se. Odgovorila mu je: ostavi me, udali se od mene, ti nisi pogođen mojom nevoljom. Ali nije znala da je on Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zatim joj je neko rekao: to je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zatim je došla kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nije našla ispred njegovih vrata nikoga, pa je rekla: nisam znala da si ti, o Allahov poslaniče. Poslanik joj odgovori: strpljenje je kod prvog udarca. U drugoj verziji ovog hadisa, kod imama Muslima, stoji da je plakala zbog njenog malog sina koji je preselio. Da vidimo šta su govorili ashabi i veliki učenjaci o nevoljama i iskušenjima. Rekao je Omer ibn al-Khattab radijallahu ta'ala anhu: videli smo da je najbolje za naš život strpljenje. Rekao je Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu: strpljenje, sabur, u verovanju je na stepenu glave na telu. Kada se glava preseče, telo umire. Zatim je Alija podigao glas rekavši: nema verovanja onaj ko nema strpljenje. Prenosi se da je Imran ibn Husayn bio iskušan nekom bolešću, pa je rekao: mislim da je ova bolest zbog nekog greha, ali ono što Allah oprosti je veće. Zatim je proučio ajet iz sure Šura: nesreća koja vas zadesi je zbog onoga što su ruke vaše stekle, a mnogo toga on i oprosti. Posjetio je Hasan al-Basri nekog bolesnika i rekao mu je: naša nagrada bi bila mala kada ne bi bili nagrađivani osim za ono što volimo. Hoće reći Hasan da čovjek biva iskušavan u onome što upravo voli. Još mu je rekao: Allah je zaista plemenit, iskušava roba, a rob to mrzi, pa mu Allah zbog tog iskušenja da veliku, ogromnu nagradu. Upitali su Rabi'u ibn Abi Abdurrahmana šta je to najveći stepen sabura. Odgovorio je da ti bude dan u kome te nevolja snađe sličan kao dan u kome te nije snašla nevolja. Ovaj moj govor završavam vrlo vrednim govorom Hasana al-Basrija. Rekao je za ajet u suri Al-Adijat: čovjek je zaista prema gospodaru svome poricatelj veliki. Da ovaj ajet znači: seća se na nesreće i nevolje, a zaboravlja lepe trenutke. Wa sallallahu ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.